I poštovani publikume, dobrodošli u 212. izdanje Dobar, loš, zao, prvi srpski politički špageti isten. I odmah na početku imamo veoma zanimljivu vest. Izvoli, Mare. Dakle, ono što se... Dobroveče. Ono što se desilo... Samo nadeši štopericu pik. Ono što se desilo, to je da je čovek koji nam je pretio metkom u čelenku napravio dogovor sa tužilaštvom u priznanju krivice, te je osuđen na godinu dana, uslovno 3 godine. Da. Nije loše. Pa uslov godinu dana zatvora ako ponovi u naredne 3 godine. Ako ponovi za 3 godine, pa neka... Nerade nije loše. To je čovjek s kojim smo se Nenad i ja videli. Bili smo u maloj prostoriji. Koji zapamtio naše podatke, naše adrese. Bilo je uzbudljivo. On je dobio ove zapisnike sa saslušanja, sa našim adresama. Ali on je i tad rekao mu neće padati na pamet da se petlja više sa nama. Vidi da je tužilaštvo zajebano. Druga stvar... Čuveni koljač, dakle, koji zna adresu i zna gde živim i zakleću te, koji je bio prvostepeno osuđen na kaznu nižu od minimalne propisane, znači na 3 meseca zatvora uslovno godinu dana, je posle žalbe tužilaštva osuđen na 6 meseci zatvora uslovno 2 godine i obavezno lečenje, otišao u Austriju. Tamo mu prosleđuju dalje. Što mene nisu zvali na suđenje i dalje, ne znam. Ali ono što je jako bitno, još protiv 2 debila se vodi istraga. Obojica su pretila meni. Šta imaš ti svoje pretioce? Nikad je tebi neko da pretijemo. Ja se grebem u tebi. Šta? Ja se grebem u tebi. Šta u tebi su meni pret? Ima 2 debila koje su meni pretila i obojica su pod istragom. Dakle, ako pretite Kulačinu i meni, kad se uzme onih 30-ak pretnji smrću, 2 u 15? Nije loše. Je, 2 u 15, razumeš, 2 šanse, 2 u 15 da ćete biti osuđeni, a ako budu osuđena i ova dvojica... Onda to raste. Onda šansa ide na 1:4. Da. Pa vi vidite da li ćete nam pretiti ili ćete promijeniti internet stanicu koju gledate, pošto je ovo podcast, ili jednostavno nećete čitati naše kolumne, emisije u kojima gostuju, prosto odjebite od nas. S tim smo završili da javimo... Nažalost, narednih 5 godina mi nećemo moći, što bi ti rekao, da... Da završimo. Da odjebemo. Da odjebemo. Od jednog čoveka koji je juče krenuo u svoj novi 5-godišnji pohod na Srbiju u to ime. Živeli, braćo i sestre. Aleksandar Vučić je juče položio zakletvu za svoj novi 5-godišnji mandat. Zaklinjem se da ću sve svoje snage posvetiti očuvanju suverenosti i celine teritorije Republike Srbije, uključujući i Kosovo i Metohiju kao njen sastavni deo, kao i ostvarivanju ljudskih i manjinskih prava i sloboda, poštovanju i odbrani Ustava i zakona, očuvanju mira i blagostanja svih građana Republike Srbije i da ću savesno i odgovorno ispunjavati sve svoje dužnosti. Tako mi Bog pomogao. Opet se krstio srednjim prstom. Na čemu je, vrate, prvo, da, mislim sam da kažem... Na 2.300.000 glasova. Da, evo te, i na ko zna koliko milijardi. Nespornih glasova. Na čemu se zakleo? Na paranoju Las Vegasu, s obzirom da vidim da nije straight. Koliko sam ukapirao, u pitanju je Ustav. Biblija i njegov, valjda, neko lično i evanđelje. Kakav Biblija? Pojma. Satanistička? Ne, bre, izvini, Biblija. Ustav Srbije i njegovo evanđelje kućno. Njegovo? A da, lično. Vučićevo evanđelje. Evanđelje po Vučiću. Vučićevije. Vučićevije. Nije ni Miroslavljevo. Ne, nije. Vučićevije evanđelje. Vučićevo evanđelje srednjim prstom i očigledno nije došao straight, čim onako mulja, pola ga nisam razumeo. Ko tako radi sa ustima?
A i znači, popis, nije baš čist. Ovi popis ljudi, grčevit. Vidio si kakav grče, ovako, je popis. Ja. Dobro, jebi ga, šta da se radi? Mislim, baš sam za današnji danas pisao tekst o tome da je to bila zakletva nad grobovima građana, uzevši u obzir rezultate njegove petogodišnje vlasti, a koji se, nažalost, najimpresivniji kada je reč o tome kako je rukovodio pandemijom. Užasno je to što nije uspela se sastane skupština relativno normalna, nego je pred ovom umobolnom malumnom skupštinom ovo odrađivao. Pa namerno, namerno. Da ne bi bilo nikakvih disonantnih tona. Pa ne bi ni ovako bilo, matori, šta se usroje, si imao sastanak sa Đilasom, ko bi ti pravio problem? Radikali, ko? Koji radikali? Nema radikali. Da, nema radikali. Radikali pokojni. Jevo te, šta si, ja, stvarno mi nije jasno. Ne, ne. Molo je to malo da bude malo legitimnije. Znaš kako svi kenjaju kako on jedini legitimni... Stalo mu je do legitimiteta. Jedini legitimni predstavnik vlasti, svi to kažu. Da, i opozicija to kaže. Da, zato što kao dobio 2.300.000 nespornih glasova. Pa daj be, znači, prvo, kad pogledaš uslove u kojima živimo, političku atmosferu od 2012. Ima li tu išta normalno? Bilo li je tu uslova za jedne izbore koji su bili legitimni? Ajde. Čak ni oni 2016. nisu bili legitimni. Pa, da ne pričam o lokalnim 2016. Nema. A onda tek njegovi izbori 2017. kada me prvi put zajašio za vratove, to je strašno. Užas. Ne znam šta bih rekao, osim na braće, manje reci ti. Ali vidi šta je meni zanimljivo, šta? Mare. Sve što je rekao u ovoj zakletvi... Nisam ga ništa čuo. Radi slušao. Kontra. Da. Znači, vidi, da. Pazi, rekao je očuvanje Kosova i Metohije. Kosovo i Metohija je danas mnogo samostalnije nego pre nego što je on bio predsjednik. Nego što si došao, matori, da. Jer pre nego što je ova pošast došla 2012. na vlast, mi smo imali situaciju da smo imali dole srpske institucije. Institucije, vrate. Imali smo izbore po srpskim zakonima. Izbore, te, bra. Lokalni parlament su se birali po srpskim Ludilo zakonima. Ludilo, te, bra, bilo. A sada, brate, ne, nemaš ništa. Bili, brate, bombardovanje Jarinja i znači, Brnjaka, razumeš znači, i to Kosovo sada... je uspio da sačuva ništa. Ajmo dalje. Kaže, ljudska i manjinska prava. Ajde, dobro, manjinska prava manje više, možda ovo, naš... Mađare je zaštitio maksimalno jer mu daju glasove. Albance vidimo kako je zaštitio, koliko mu je stao do suživota s Albancima, da je poništavao izbore dok nisu Albanci ostali bez svog poslanika. Pa da ne bi taj jedan uplašio se od ovoga. Čekaj, jel imaju Albanci još jednom pravo žalbe ili je ovo gotovo? Ne, ja mislim da je ovo kraj sada. Možda će sada im pusti tog jednog. Pa ne, ti možeš uvek da se žališ i na ovo glasanje sada, ali... To, sad će da im pusti tog jednog, sad aj mi kaži, koje je ljudsko pravo u Srbiji unapređeno u posljednjih 10 godina? Pa pravo kriminalca da bez kazne... Da ga Đuka brani. Da bez kazne da se bavi kriminalom. Ili da ga Đuka brani. I to i kriminalci su neki ljudi. Čekaj, da li Đuka dobio lovu za ovo? Možda imaju besplatno odbranu. Opet ti, brate, znaš šta, ovo ti je druga. Ja sam gledao prošlu epizodu. Ti negde na... Na osmom minutu zaješaš na bizona. Koji ti je? Pa ne, ne. Šta ti je? Evo gledam ljudska prava. Šta gledaš? Ljudska prava. Pa kakav Đuka? Pa ja nisam rekao bizu, ja sam rekao Đuka. Ja sam sad rekao Đuka, Nenade. Ja rekao bizu. Soberi se, jebote. Ko ću ti kaži, znači, da ništa nije uradio. Znači, Kosovo nije... Nemoj više pominjati Đuka. Ljudska prava, manjinska prava, ništa. Rekao je mir. Dobro, još je mir. Pa, znaš šta, ovako kako škugućemo zubima na Hrvate, vidjet ćemo to. I blagostanje. Za njega blagostanje. A nama blagostanje. Znači, nijedna od ovih stavki za zakletve... Nisi ga dobro čuo. Nisam. Nisi, narodu blagosranje, meni blagostanje. I to ti je, to je rekao čovjek. To je, premotajte gledalci, bukvalno je to. Da skratimo mi ovu muku. Pošto mandat da mu skratimo ne možemo, znači, čekaj, dragi prijatelji, stani, pet godina. Da li pa dobro, šta? Pet godina. Pa želimo da mu skraćemo mandat kad smo spali samo na njega? Od cele političke scene, mi smo spali na njega i na njegove odluke o Kosovu, o sankcijama Rusiji i o našem blagostranju. O blagostranju. Isto tako je zanimljivo da je u svom govoru rekao kaj? Da mnogo očekuje i da mu je najvažnije formiranje
nove vlade Srbije, yes. krajem jula meseca. Alo, rođače, otišao april ceo, otišao maj, otišao juni. Jul, august. Ti tek u augustu ako bude formirao. Otišao je august, bre, pa ne rade. Slovenci, bre, već zaboravili da imali izbor. Otišao je august, kreće nama nova sezona. Koliko, dve nedelje posle nas su bili izbori u Sloveniji, ili tako? Ne, dobro, ne da se uporedi. Slovenci već imaju novog premijera. Pa nema, ne da se uporedi, to je. Nisu to odmah. Pa ovaj podlaže, ovaj zakletvu polaže. Pa bile neke sile, bre, žalbe. Pred Srbom Ledenicom, Rističevićem i ovima što više neće biti u parlamentu. A ovim Biljom Piljom, mada on će možda biti. Ovaj moj znam, iz Šapca, Birmančević neki, danas se pozdravio sa njim na TV. Langura. Gotovo, nema ga više u parlamentu. Kako zove onaj bre? Langura. Legura. Pa onda Keleraba. Kebara. Znači, nema ih više. I on je došao, eto, da i oni ga još jednom vide i... Pa to je, to je njegov... Naravno... E, slušaj, Nenade, ovo je sigurno njemu lično, njegovom srcu, najmiliji sastav parlamenta. Ikad u Srbiji, od kad je parlamentarizma. I zbog toga što mu je to najmilije, jedan Šaip Kamberi je morao da ostane bez mandata. Jebi ga, brate. I tako, brate, eto, drugi put dođeš lepo u DLZ kad te zovemo, pa sve lepo ispravimo. Tako je, brate. I namestimo, a ne da nam se ni ne javiš na telefon. Tako. Jebi ga. Idemo mi gde? Na... Gde? Šta je ovo? Evo ga. Ajmo. Pa ne, moramo još malo ipak. Znaš, ipak gasi u pitanju. Ako smem to da kažem i ako sve ovo realizujemo iz dogovora koji smo napravili sa predsednikom Putinom, mi ćemo imati po tom pitanju, po pitanju snabdevanja gasa, sigurnu zimu, a u zavisnosti od dodatnih razgovora sa Gazpromom, moći ćemo tačno da vam kažemo koliko će nas prosečan kubni metar koštati. Ali u svakom slučaju, kada ovo izračunate, to je u ovom trenutku gotovo tri puta manje nego što, a zimi će to biti i 10-12 puta manje nego što će da plaćaju svi ostali u Evropi. Ja, brate, kako si mi namestio sad ovo? Prvo, znaš, juče kad smo snimali, je Evropska unija uvela sankcije Rusiji vezano za uvoz nafte. S izuzetkom. Češki, slovački, mađarski. To je neki južni krak naftovoda koji ide kroz razjebanu Ukrajinu i koji stiže do Orbana. I Orban je rekao, važi, hvala, jasno. Znači, cela Evropa će da zavrne slavinu, ali Slovačka, Češka, Mađarska, tuda nafta prolazi. Dakle, kad gledaš nas kao gologovno, razumeš, kao dakle, nekoga ko je kandidat za Evropsku uniju i tako dalje, onda komplementarno ovome zaključiš da i mi spadamo u nešto slično, u neki izuzetak. Čak i vezano i za naftu. Nismo mi izuzetak. Što? Pa zato što mi prvo nismo članice Evropske unije. Ma dobro, ali... da bi bili njihovi izuzetak. Dobro, ali vidiš ti da se on čuje s Putinom. Jedini u Evropi. Dobro, i Orban, verovatno. Orban, pa da. Pa, pitanje je sada. A? Pitanje je sada. Šta je pitanje? Da li se i Orban čuje? E, to, znači, ovaj se čuje jedini. I ajde ti meni objasni koliko je taj usred. Ja gasove imam, pasulj kad jedem. Jeste, ali nemaš da ih skladistiš. To ti kažem, u čemu je fora, žabe, brate? Žabe sa, u čemu je fora sa celom pričom o gasu kada ja gas trošim... Samo kad ti i ja sedemo zajedno u kola, pa vum! Ili tako, znaš... Ne znam, kako se greješ? Pa, brate, pakao. Kako? Na justru, brate. Na struju, da. Svaki put kad mi stigne, imam rituale, brate, kad mi stigne račun za struju, pakao, brate. I kad nisam mjesec dana kući, on je za 2000 dinara smeći nego predbolji. Vidu pičkovate. Ludaci, jebate. Opsuo sam, a sad ono prazno, jebate, znaš. Ali sad sam mogu i opušteno. Ali, znaš, primetio sam uvijek krenem da govorim, ali... Šta je s gasom? Pa ništa, sa gasom smo dobili smo tu naftnu formulu za izračunavanje, koja je u principu povoljnija nego diš na tržišnu vrednost. A gasnu ili naftnu? Naftnu formulu. Znači ti vezuješ cenu kubika gasa na cenu nafte.
Ide u tu neku, u tom paketu. Pokušao da skontam gde caka. E, vidi, dovešimo jednom jednog gosta, pa će to da nam objasni lepo sve. Biće najdosadnija emisija ikad. Pa dobro, ali... Jel ne moš ti sad da nam objasniš jebote? Ne, ne, ne znam kako. Znači, samo znam da je cena... U čemu je caka? Caka je što ako kupuješ po tržišnoj formuli, ti kupuješ gas u onom trenutku koliko tada vredi. Ko je dobar ovde na tom dilu? A, pa tu su sigurno Rusi dobri, nema ko tu drugo dobro. Osim Rusa. Osim Rusa. Pitanje je koliko će nama taj gas što Vučić kupi po 10-12 puta manjoj ceni, koliko će on nama da naplati. Da diluje, tako je. To tu može onda bude. Ali, Mare, ono što je tu mnogo problematično meni, na primjer, ti viš koliko nas Rusi pumpaju da smo njima bitni, da smo važni, pa nas hvale, pa ovo, pa tako ono. Reći, jebu nas. E, ali sklopili su dogovor na 3 godine. I, da, umjesto na... A sa ovim Mađarima, znaš na koliko su sklopili? Na 10. Na 15. Na 15? Na 15 godina, Mare. Pa ti sada objasni zašto na 3. Zato što ćemo da im uvedemo sankcije. Zato što, zato što smo im uveli sankcije u avgustu. Zato što ovaj, i Putin zna sa kim ima posla. Uveli smo im kad pa, sad, kad ali je prošao. Znaš, on u Davosu je tamo kao... U Davosu je držao banku pa rekao neću ja dovodim sankcije, nema ovo. A ovo danas je rekao, juče je rekao na inauguraciji, da moramo da razmišljamo o sankcijama. Znači, on čovjek kako se kada probudi, tako govori, govori ono što neko hoće da čuje, očigledno. Brate, a sljedeće nedelje još dolazi ovaj... Dolazi ovaj, baš sedmog dolazi je, Lavrov. Čekaj, baš... Sve što se sada... sve namešta kad mi snimamo. Je. Da, to nam je nezgodno. To namjerno dobro, rade, brate. Ovo smo uspeli, da. Inauguraciju smo uspeli. Jedva. Da uradimo jedva. I bit će pitanje, na što mene zanima, kako će taj gaz da stigne iz Rusije do Srbije? Preko usta, pre želuca i creva. Pa misliš ovako, kad ga Putin, tako, da. Pa tako, ako već budu te sankcije, kako će ako budu sve... Rusa vrati diper pravo facu? Jer mi facu. Nemamo neki direktan Srbija-Rusija iznad ovih ili dole ispod Bugarske, nema. Ukrajine i tako dalje. Ja sam ti rekao da je bio u Grčkoj. Pa on je tu nešto pokušavao. To je naš izlaz za more. Ja Solun je 200 godina srpski, isto znao. Ja sam shvatio da je Mađarska dobila uveravanja da će naftu uspeti da dobije preko Hrvatskog mora, preko da. Ovih... Da, da, znači da će i oni da se vremenom odreknu ruske nafte. Jedino se mi, eto, ne odričemo, jedino mi... Dećeš jebote kad Gazprom razumeš 4000 agenata ovih... Jesi gledao ono, je li imamo to? Nemamo. Nemam, ne znam. Si vidio to ludi? Pa nije bio neki ovaj antiratni miting sa 16 ljudi kao što ovde je i red. Bude, da. Naš, ono... Koji god rat da je u pitanju. Pa, ne, znaš čim je antiratni to ko žene u crno, znači Srbi da. Neće na to da dođe, ali još su neki Srbi, Ukrajinci, Belorusi i Rusi. I ono najvažnije što su rekli, rekli su kao čoveče 4036 agenata su izbrojali FSB-a po raznim nekim institucijama. Pa ja, jasno, ja sam čuo da mi, ono, da smo puni. U ovoj zemlji ima više agenata stranih nego građana. Domaćih. Da, jer kad uključiš i zapadne agente, jer nije da ih nema, brate, znači, ješ gutu, samo agenti. Samo ne, ja sam pitao svoje vremeno, izvini, zašto ove grade ovolike hotele ovde? Zašto? Što će nam ovolike hotele? I uvijek puni hotele. Uvijek puni. Uvijek puni. To je sve za agenturu. Sve za stranu agenturu. Nema ko drugi. Nema, pa štije, koji će ti hoteli? Ne, i ne znam zašto mi je toliko zanimljivi njima, brate. Pa, znaš zašto, Nenade? Zato što smo majstori u organizovanom kriminalu. A, to i to je pa, ono što dobro. Mene kopka sve ovo vreme, da nije neko, ti znaš kako se Vučić odnosio prema Evropskoj uniji, kako smo mi prolazili sve ove godine s pozitivnim ocenama. Da, da. E, dakle, znaš da niko sa zapada nije gadljiv na pare, na šverc i tako dalje. Dakle, ako zapad na neki način uvedi neke sankcije nekim tamo Rusima, a mi ostanemo neka tamo siva zona, ja se sad ne razumem energetiku, treba će nam Zoka ovde. E, Zoku ćemo... Zoku, kad postane naša... Ona, da, pa kad ne bude više ministar. Je li ona što je tehnička za energetiku? Jeste, tehnički ministar. Ja, za energetiku. E. Znači, ne razumem se. Ali ono što se razumem, to je da gde god postoji mogućnost za neki šverc i da neko bude dobar na crno, to je ovde. Prema tome, može da se desi da tamo neki švabo, ti vidiš da su se švabe opirale, znaš, ovo sad sve Amer klepa po glavi tamo, reže, kaže, ajde, brate, sankcije, ajde, brate, oružje, ovi švabe su u bazonu, čekaj, matari, stani, brate, da se presaberemo, čekaj, malo, molim te, ovo je Amer, brate, samo udara samo i udara i klepa i ovi šta će, brate, sankcije, ali onda kaže, ej, imamo Vučića tamo,
Imamo Vučića, pa onda on može da nam radi rad. Hoće da nam da švercuje, razumije. To niko ne može da proveri, jebote, što se odbira. Ali čekaj, da te pitam nešto. Da li ti misliš da će Vučić da uvede sankcije Rusije? Pa znaš šta, evo imam... sad, posle dva meseca od mi, izbora... Mi uvodimo polako te takozvane neke stealth sankcije, to se tako zove. Znači nisu... I takvu informaciju imam. Ja sad, kad bih ti rekao moje mišljenje... I u sred toga slopi dio sa Putinom. Kad bih ti rekao svoje mišljenje, ja bih rekao, pa to ti kažem. Tu je zato što mu je Švabo rekao Putinu i njemu, ej, stani, imamo mi tu neke cevke i preko Hrvatske, nešto ćemo mi tu da uradimo, jebote, razumeš? Hoću da ti kažem, Nenade, da me neko pitao prije ovog razgovora s Putinom, ja bih rekao, ja mislim da će biti sankcija. A onda mi je jedan čovjek rekao, isti onaj koji mi je rekao da ćemo da će doći do pacifikacije političke situacije, evo ove letargije u kojoj sad živimo, zbog koje je emisija beskreno dosadna postala. Dakle, isti taj čovjek mi je rekao da nećemo morati da uvodimo sankcije, nego da će te stealth sankcije biti dovoljne. Iako sam ja u fazonu da, znaš, kad ti Amer podvikne, ti ćeš morati sankcije. E sad, ti vidiš da sam svaki dan Kenja, brate, s nekim iz Evrope. Znači, juče, kad smo snimali, je pričao da je s nekim iz Evrope 7 sati Kenja o telefonu. Sa makaronom. 7 sati! Makronom je pričao. Pa obojca su bili našibani. Pa ko može 7 sati da priča? Pa prisjećanje iz podruma u Jelise. Pa mrk, Lajna, pa brate, jao, što ja volim starije. Pa mrk, ja volim, brate, žene sa pišom. Pa mrk, Lajna, pa i tako, brate, 7 sati peglanja, razumeš? Pa ko priča normalno 7 sati? Jel tako Nuši? Evo ona ga Nuši ovde, bre. Što nismo Nušija pozdravili? Gde si Nuši, legendo? Nuši nam je na smeni, braćo i sestre koji ste gledali nekad 400 stepeni. Šta, misliš da šta? Šta ti misliš? Ma ne, ja i dalje nešto imam neki osjećaj da on neće imati petlju da uvede sankcije Rusiji i da neće smeti. Pa kažem ti, stealth sankcije. A ono što me tu užasava je to da smo opet jedini u Evropi koji smo kontra svega i više mi to stvarno ide na živac. Mislim, to, a vidiš da ga niko da ne grdi otvoreno? Pa grde ga, kako grde. Ne, otvoreno ga ne grde. Pa dobro, doći će možda dođu, trenutak. Dođu pa Kenjaju sa njim 7 sati. Ali je suština, suština je da tu opet to neće nama možda biti dobro. Možda ćemo neke delimiće sankcije, kao vidiš daš kako Orban rekao, sviđa nam se da smo izuzetak od ovih sankcija, a druge sankcije nas ne zanimaju. Da, tako ćemo i mi, možda budemo neki izuzetak. A kako će Putin na to reagovati, to je drugo pitanje. Pa tri godine nam je dao, eto on je već reagovao. Skratio nam ga je ono, i još nam je uvalio Lavrova, ono, razumeš? I ne samo to, nego evo sad nam sve češće dolaze, baš onako, mogu da ti kažem... Muda, što bi se rekao. Baš nam Hrvati uvaljuju. A ne, Hrvati, ja. Hrvati nam baš uvaljuju. Pa dobro, i mi Hrvatima uvaljujemo. Čitao sam ja tabloide. Optužnice. Čitao sam ja tabloide. Posle 27 godina, je. Čitao sam ja tabloide, brate moj. Ajde vidimo kako izgleda to nadgornjavanje dve strane. Lako je s Milanovićem nadgornjavati se, jebote. Ove optužnice su se dogodile usprkos našim višegodišnjim nastojanjima da ih uvjerimo da se ne igraju s vatrom i da će ih to koštati. Ne mogu biti pristojniji, nadam se da me slušaju. Dakle, maknite se od toga, ljudi. Neće nikad ući u Europsku uniju na ovakav način. Kome ovo treba? Dakle, ko vodi tu politiku? Kojim građanima se to odvjetništvo tamo obraća? Univerzalna politika. Pa onda mi idemo dići optužnicu, ne znam, protiv zločina u Buči. Ja nisam ubio nikoga. Dakle, taj argument nisam nikog ubio. Pa nije ni Hitler, je. Dakle, ovo je neinteligentno ponašanje od države koja se nalazi u jednoj nemogućoj situaciji. To je činjenica, dakle. To je siromašna država bez izlaza na more koja nema riješen status nigdje. Jedina prilika Zoranu Milanoviću, koji je očigledno nešto pobrljavio, ga pratimo u posljednje vreme i zaista se neslavno ponaša, jedina prilika da ispadne pametan i ovako inteligentan i duhovit čak je Aleksandar Vučić, koja je veća dileja, naravno, od svih, pa i od gospodina Milanović. Tako da, ja nemam što ovde da dodam. On je ispravno okarakterisao situaciju, ispravno je okarakterisao Vučića.
ispravno karakterisu, ne znam, brate, kakve mi to dižemo, šta se kurčimo? Protiv pilota posle 27 godina. Pa čisto, ali znaš zašto je to? To je da ne bi bilo onaj Kulačin što je radio u Šabačkom vodovodu i onaj što je psovao predsjedniku majku. Čisto da imaš šta u tabloidima, jebote da imaš, oni su sad izvukli neke Hrvate stare 27 godina i protiv njih. A to nije samo to. Čisto da postoji neki konflikt. Nije, da, ne, čovjek ne može da funkcioniše bez toga. Pa ne može. Naše društvo je zasnovano na konfliktu. Dakle, na tome da Raja gleda ove kretenske televizije sa naci frekvencijom i da čita ove usrane tabloide. Odnosno, hoćeš da kažeš da ono što ne dobije u prvom delu dnevnika, jer je sada kao malo... Dobit će u drugom dijelu. Na tabloidima će dobiti na naslovnoj stranici. Na strani tabloid ne može da je drugo da staviš. Bezazveno. Hrvati, puj, evo te, znaš, ono sve. I to ti u stvari, ja mislim, jedina jebena uloga bilo kakve frke nas i Hrvata, to je da odnosno, se... To je zato što više nema Đilasa, tajkuna. Pa mora negdje da se sklanja strana. Vidio sam da su nam gazdu nešto drkali, mamu im jebem u Alou 12. maja. Jer im neko nije javio. Jer vam nije javio, bre, moroni glupi, bre, da je gotovo. Alo, mi samo vas možemo, vi nas ne možete. Takav je deal. Dakle, u Alovu su nešto gazdu dirali da su čijem parama je kupujem Southampton. Jedi govna, bre! Šta te briga, bre? To je naš klub za koji mi navijamo, za koji srce dajemo, bre. Da, brate, Southampton. A neko ovi su sljedeći, tako je. E, ali pored Southampton, Aloa, pored Aloa, još jednoj grupaciji u ovoj zemlji je sve dozvoljeno, a to su navijači Zvezde. Southampton, koji su napali Pixita. Volim boje tvoje crveno-bele, Southamptone. Ajde vidimo baš. Sporta i razonode. Pošto se nije dobro vidjelo, ako dozvoliš da citiram samo... Ne samo to, nego mi objasniš šta smo vidjeli. Ajde. Znači, ovo je detalj sa finala Kupa Srbije između dva najveća srpska kluba pred oko fantastičnih 10.000 jača na Marakani 20, koja prima 50.000. Eto, toliko je zanimljiv srpski klub. Cigani dobili futbol. Šta? Dobili 2-1. E, dobro, da ti kajem, pošteno. Jel? Ako možeš. Ti gledao? Gledao utakmicu. Gledao sam, znači nije bilo spornih trenutaka. Ti gledao što je fudbal domaći. E, i najavljeno da će tom finalu prisustvovati selektor Dragan Stojković Piksi. I Zvezda, fudbalski klub Zvezda, onaj Terzić i kompanija su ljudi na Pikseta što ne dovodi u reprezentaciju Zvezdine fudbalera. I tim povodom navijači Zvezde su objavili ove transparente na kojem je pisalo nikad nije bila tvoja, šta? Ti nikad nisi bio naš, decenijskog potopa posle tebe seća se svaki zvezdaš, sajonara. A dobro, ja sad, pošto je navio za Southampton, ja se ne sjećam jebiga. O čemu je reč? Kad je otišao u Olimpik, šta, Marsej? Ne. Tad je bio decenijski, tad smo postali šampioni Evrope i onda 10 godina smo ga duvali. On je odbio da šutira penal za Marsej. Ne kažem, dobro. Znači, odradio druga stvar. Jedini je da se ja sećam ko je dao gol Partizanu iz kornera. Znači, takve stvari se ne zaboravljaju. Pa dobro, šta ti misliš, koliko ova gospoda imaju godina? Ova. Koje pričaju o tom dobu koje se ne zaboravljaju. Oni nemaju pojma. Koliko su oni imali godina kad je bilo to doba? Računa ih ima do 22-23 godine. Oni pričaju o dobu kad je Pixi bio direktor Zvezde. Ne, Pixi je bio direktor Zvezde i tada je bila priča da... 2006-2007. godine. 2006-2007. 2006-2007. godine. I on je tada, prema informaciji koju su meni pričali novinari koji su pratili fudbal, pošto ja to ne pratim pa nisam znao, rekli, ja sam pitao u čemu je problem između Zvezde i Pixi. Rekli su da je Pixi došao i da je video da od 24 fudbalera, 22 su u vlasništvu nekih privatnih likova. Zvezda prodajom tih igrača nema nikakvu zaradu, nego samo ti biznismeni. I onda... I on krenuo da rasprodaje. 2006-2007. Onda je on krenuo tada da prodaje, da bi kupili svoje igrače koji bi se sutra mogli da prodaju i da naravno uzmu pare. Tako danas funkcioniše fudbal. Izuzev kad je došao Vučić pa im je dao sve pare ovog sveta
da mogu da radi i da zarade. Čekaj, šta je sad problem? Ne zove, sad ne problem zove Cigane u reprezentaciji. Što u reprezentaciji Srbije nema fudbalera Crvene zvezde. Pa golman je Rajković, na primjer, igraju u Zvezdi, pa Mali Jović u reprezentaciji igraju u Zvezde. Ne, Mali me pretežno su igrali, ili ima nekog Cigana? Ne, ovih iz... Cigana nema, pa nema, nema ni jednog srpskog kluba. Sve strašno. Pa, dobro je Pixi to smislio. Pa ne, ali vidi, kakav futbol. Pazi, dva dana posle tog finala naše kupa, gledao sam finale Lige šampiona između Reala i Liverpoola. To sam i ja gledao čak. Čoveče, to kao da nisu dva sporta. Ono što sam gledao u četvrtak nije futbal. Zato onaj prvi nisam ni gledao. A ovo u subotu gledaš futbal. Kidanje, pazi. Iako je rezultat 1-0. Ne, šta je branio onaj... Šta je branio, to je ludilo. E, a ovo gledaš Zvezdu i Partizan, posle 10 minuta oni već... A tebi kako je? I ti isto? Znaš, pa isto je meni. Jebote, umreću od osad. Ovdje sam jednu trenutku zvao kolegu jednog isto sa sport kluba da ga pitam, lebati, koliko ovi naši zarađuju igrajući futbol u Srbiji? Koliko? Gledao i on je gledao, kaže, vidi koliko god zarade i to im je mnogo koliko igraju. Ko pozoriš i glumci? Znači, 2000 dinara ima tu, pa predstavi. Kataj je dobar igrač, samo ja mislim da i on... već malo u poznim godinama. Šta je, nije stao Kataj u reprezentaciju? Nije, ali zvao je... Šta si rekao, kako si rekao, da odmah ja... Ali mali neki Eraković je pozvan. Sad za ovih četiri, imamo sad četiri meča reprezentacije. A čekaj me, stani, znači, to nije definitivni spisak. Ma jok, brate. Pa jerite, bre, pa da, što imamo uopšte, bre, ovo? E, dobro, ne, meni je žao zbog Pixija, koji isto je koketirao sa Vučićem, moramo to da kažemo. Ajde, bre. Ali ovo ti je valjda Pixi lekcija da se maneš svih njih i da guraš svoju priču, jer da ti kažem, kao što sam to i napisao u kolumni, časnije biti muslim nego krstarić. Jedan je slavoljub muslim. E, to, tako da. Jedan je slavoljub muslim. Slavoljub muslim. Jedan je slavoljub. Ljudi, da bismo skratili novine i danas, čitajte, nemojte da propuštate mnogo toga. Šta je Putin tražio za uzvrat od Vučića? Čak nemojte da imu što. Šta ste... Ono što je najzanimljivije od svih naslova meni... Brate, ali smo umračili ovde. A meni je najzanimljiviji naslov taj i neću više... Da ne bi uzimao vremena, najbogatija Srpkinja. Kog vremena? Modelsica. Evo ti ga Đuka na naslovnoj strani. Gde? A nije. Nije, bre, to je Lavrov. Ovo se dolazi. Okreni, molim te, brate, ovaj predivni sa tog odvratog Lavrova na grafit kod Dorčel placa. Koje je Lady Lerdy grupa nasrtala našem večitom i besplatnom uredniku Vesi Simonoviću. Eto i to. Ovde se Vučić moli ikoni Putina, krađa struje pojela proizvođač Đedampa. Brzo će biti epsio gubitko ako struje poskupi, korak sa sve strane, Hag ponovo traži Šešelj i radikale, Šešelj se smeje, završene su reklame, idemo na intervju. Dobar. Loš. Zao. 212, dobar, loš, zao. A... Gostima, čovjek koji me branio kada niko drugi skoro nije, Igor Avžner, stručnjak za medije i komunikacije. Dobrodošao, Igore. Ili što bi ja rekao, naš marketinški stručnjak. Tako je, brate. Uporno čovjek neće da ga tako zovemo, ali ti si morao. Zbog mene da Krstić, ali to je bilo jače. To ti je Nenad Kulačin, od njega je uvek lače, jače. Znači, jezik brži od pameti. Nenad Krstić ne može da bude jedan jedin. Ne bojiš se Krstić. Vidiš da si lud. Nenad jezik brži od pameti Kulačin. Okej. Dakle, evo ovako. Vidio si sad kakav nam je prvi video. Morali smo malo da šaramo. Dakle, imali smo događaj nedelje, a to je manijak i njegov drugi predsjednički mandat. Imali smo drugi događaj nedelje, a to je razgovor između manijaka i ovog drugog manijaka Putina. I, brate, tu se negde završilo sa domaćom političkom scenom. I onda smo se Nenad i ja, mi smo još kad je bio čuveni sastanak Đilas-Vučić, shvatili šta se dešava i dogovorili smo se da počnemo polako, ali sigurno vi to gledalci nećete uopšte ni da izvalite, da uređivačku politiku malo prilagođavamo situaciju u kojoj se nalazi zemlja, odnosno ovom iznuđenom primirju, da kažem, u hladnom građanskom ratu u Srbiji, jer rizikujemo da bismo sa četiri priloga o Vučiću u atmosferi koja je relativno mirna
postali dosadni. Zato smo ubacili Cigane i ubacili smo Hrvate. A vidjet ćemo tek šta smo ubacili u Magareći kutak. Pa znaš šta, jedna stvar je da li ste vi ubacili. Oni ubacuju uglavnom ono što njima odgovara. Nažalost, sad ti je postalo krajnje evidentno da postoji samo jedna institucija koja je funkcionalna, bez obzira da li je legitimna ili nije. Ja ne mislim da je legitimna, ali postoji samo jedna funkcija koja... Ja ne mislim da je funkcionalna. Znaš šta, nije funkcionalna za sve ono za šta bi ona htela da bude funkcionalna, a što joj ne pripada ni po zakonu ni po ustavu. Znači, to ti je kao one, pošto imamo ovde ukrajinske zastave... Ti nisu sklonili zastave. Ja, hoćeš da sklonimo zastave? Ne, smetam i uopšte. Mislim, ja mogu i da se raskopčam, da dam ovde Japak. Svoju japansku okay, zastavu. Tu je sve, brate, engleski klub, ukrajinska zastave. Mi zaboravimo, mi inače sklonimo zbog osta. Ne smetam i to dobro, uopšte. Mislim, okay. Ja imam svoje opredeljenje, tako da nemam problem. Ali što se tiče priča o Rusiji, Vučić ti je kao ona babuška, najveća, koja je progutala sve one manje, od medija, od skupštine, od svega, sve to u njemu. I sad je samo on. Da. I samo je on eksponiran, samo on ima težinu. To je realna situacija. A s druge strane, prema svim drugim državama, on priča da u stvari on ne može da donosi odluke koje nisu ustavne, odnosno po njegovim ustavnim ovlašćenjima. Zato i ovo nakon ove inauguracije rekao vlada će morati da radi na uvođenju sankcija. On dobija vreme da bi mogao medijski da pripremi teren za šta god. Da li će uvesti sankcije, da li će to biti te silent, stealth ili kako god hoćeš da ih nazoveš, ili će da budu, što ja... premoram da ja bih preočekivao da će uvesti sankcije. Jer te sankcije koje on treba da uvede Rusiji, Rusiju pogađaju kao muva koja sleti konju kod repa. Mahne ovako, to nema veze. Znači, uvedeš mu te sankcije, a ovamo si dobio gas na 3 godine i eto neko kompromisa. To je sve, znači to je sad sve igra. Kako zadržati rejting? Pa Mišković pre toliko godina ne bi bio uhapšen da nisu oni u istraživanjima utvrdili da će Vučiću sa 30 i nešto posto podrške skočiti rejting na 70 i nešto i na taj način postati kalif na mesto kalifa. Vučić one prve izbore protiv Tadića nikada ne bi dobio, to je jasno svima. A mnogi zaboravljaju tu ključnu ulogu Tomislava Nikolića koju je on odigrao nesvesno u Vučićevu korist. A trebalo je da ga zna... Pojavio se Toma na inauguraciji. A dobro, bio predsjednik. Znaš ko se pojavio? Bio Tadić? Ne, bio je samo Toma, bio Milan Milutinović i Zoran Lilić. Ujebote, kako je ekipa. Trio Fantastikus. Da te pitam. Dakle, imamo... Kad smo se poslednji put videli, našli smo se... Na N1, kad sam ja bio u grotlu kampanje, zbog nešto mi iznervirao predsednik, pa sam ga nešto opsovao ovde u podcastu, ali je krenula kampanja sa svih strana i iz svih mogućih medija, sa svih mogućih tabloida. Trajala je pune 2 nedelje. Nismo izlazili napolje. Sada, kada pogledamo tabloide i kada pogledamo kakva je situacija u zemlji, medijska, dolazimo do nečega što ja ne znam na šta meni liči. Ja ne mogu da kažem da mi liči na doba Vojislava Koštunice, na neku jadnu verziju doba Vojislava Koštunice i Tadića, jer tad je ipak vladala demokratija. Sad ovde imamo jednog autokratu koji glumi demokratu, a i dalje autokrata... To je suština. To je suština. Šta imamo mi sad znači, u Srbiji? Ja se ne slažem s tobom da je krenulo na tebe iz 1000 medija. S obzirom da su svih tih 1000 outleta, ili ajde da ih nazovemo delova propagandne mašinerije, se kontroliše iz istog centra. Isti centar će da pošalje tu poruku koju želi kroz 1000 svojih komunikacionih kanala. Mislim, da li su komunikacioni? To su propagandni kanali. Mislim, da se razumemo, to nema veze sa bilo kakvim medijem. To je propagandna mašinerija. Sve ove televizije s nacionalnom frekvencijom ne bi imale nacionalnu frekvenciju da u jednom sekundu kažu bilo šta protiv aktuelne vlasti. Znači, to su jednostavno
ajde da kažem, mediji u funkciji vladajuće stranke, a čitava vladajuća stranka je u funkciji jednog čoveka. I čitava, ja ne kažem da je on loš, on o propagandi političkoj, marketingu, apsolutno zna 500 miliona puta više nego bilo ko oko njega iz njegovog okruženja. To je verovatno i psihološki profil njegov da se okružuje upravo takvim ljudima kojima može da obriše pod. I on to i čini. Znači, to, mislim, to gledamo već 10 godina. Ali, Igore, izvini, znači, gledam, ali ono što ne gledamo ovih 10 godina, to je prekid vatre koji se desio posle sastanka. Pa lepo si rekao, on glumi demokratu. Znači, sve ono što on u ovom trenutku glumi, i ne samo što glumi, on i režira i piše scenarijo, jer on čovjek kad najavljuje da će da ugovara gasne aranžmane, da ciframa koje svakodnevno sipa milione brojki. Evo, obratite pažnju na njegove nastupe. Non stop pominje neke brojke. Ja ne verujem da bi on mogao da ih ponovi za 2 dana, ali to nije bitno. Znači, to da običnog čoveka, to fascinira. On kaže, pa ovaj sve zna. Znači, problem je što ljudi koji primaju tu poruku koju on šalje, oni su fascinirani njegovim znanjem o svemu. A naravno da to je samo privid. Ali odlično odrađena kampanja, a on je u kampanji već od 2008. do sad, to je 14 godina. E, a kada pričaš o kampanji, samo na trenutak da se vratimo malo unazad, šta misliš, koliko košta njegova predizborna kampanja ovih posljednjih mjesec dana što je radio? Znaš šta, to je mnogo, ja ne mogu da procenim koliko je koštalo, znači to je koštalo jako, jako mnogo. Međutim, pogrešno je vaditi samo taj segment kao nešto. Znači, on je 14 godina čovjek u kampanji. On ima strane savjetnike koje plaća svakog mjeseca. Jer on svakog mjeseca ima kampanju. Koliko to može da bude? Koja je to red veličine novac? Na mjesečnom nivou. Znači, za jednog takvog, uslovno rečeno, spin doktora koji je angažovan od njegove strane, to su cifre od 20 do 30.000 evra. Znači, to je, s obzirom da je stranac u pitanju, regularan posao. To je regularan posao. Plus, taj mora čovek da dovede svoje najbliže saradnike u koje ima mnogo više poverenja nego u bilo kakve ono klimoglavce koje će da dobije iz vlade ili iz predsjedništva ili kako god hoćeš da ih nazoveš. Znači, mora da postoji. Svi kad pričaju o marketingu, misle o tom političkom marketingu, misle to je, ne znam nija šta, mistifikacija ove vrste posla je potpuno bezvezna. Jer to je kao kad praviš cipele. Postoji tačno tehnološki proces kako se radi. Ja to nisam znao, ja moram da priznam, ja sam to učio od Amerikanaca. I kad sam ja njima rekao, slušaj majstore, pa nije ovo Amerika, naši ljudi su drugačiji. Ne, ljudi su svuda potpuno isti i potpuno isto se radi. Naprimjer, kad oni izlaze s određenim porukama, oni pre toga urade testiranje tih poruka. I kažu sad, ako neko kaže treba uvesti Rusiji sankcije, ako to kaže Vučić, da li biste vi to podržali ili ne? Oni kažu, pa ne bih očekivao, ali kad bi on rekao, proguto bi. A da kaže to, na primjer, Ana Brnabić, mo kakvi ne dolazi u obzir. Oni na taj način, unapred, preko fokus grupa, dobiju i ko treba da kaže nešto i šta treba da kaže. Znači, nije bitno samo koju poruku šalješ, znači, nego kredibilnost onoga koji poruku prenosi. Naravno da je i kredibilnost medija u pitanju. Nekad je B92 bio medij sa manjom gledanošću, ali sa većom kredibilnošću nego svi drugi. Prošli put nam je bio gost Đorđe Vukadinović i on je izneo podatke svog istraživanja. U međuvremenu se pojavilo isto jedno ozbiljno istraživanje američko, koje govori o nešto nižim procentima. 77% građana Srbije protiv uvođenja sankcije. I nama je ovde Đorđe Vukadinović rekao da veoma teško bi taj procenat mogao da se smanji, čak i kada bi svi krenuli da rade prema tom pitanju,
uključujući i Vučića koji bi morao to da krene da, znači, da brani. Kakav je tvoj stav? Kako od nekih 80% doći na 30%? Znači, prvo ja sumnjam u tih 80%. Dobro. Jer postoji laž i postoji statistika. Znači, u zavisnosti od toga kakvo ti pitanje postaviš u toj anketi koja treba da se sprovede. Naravno, ne sumnjam da Đorđe zna da napravi kvalitetan uzorak i da je to rađeno po metodologiji kako bi trebalo da se radi. Međutim, u zavisnosti od toga kako je pitanje postavljeno, meni neko postavi pitanje, izvinite, da li ste za uvođenje sankcija Rusija, generalno sam protiv uvođenja sankcija bilo kom narodu. Mi smo prošli kroz sankcije. A da li si za uvođenje sankcija ruskim oligarsima, ruskim političarima? Naravno da jesam. Oni su uradili invaziju na samostalnu nezavisnu državu. Znači, u zavisnosti od toga kako postaviš pitanje, ti ćeš delimično dobiti odgovor koji tebi odgovara. Ako perfidno manipulišeš postavljenim pitanjem, dobit ćeš opet, ja ne verujem u taj podatak od 80 i nešto posto. A s druge strane, ako postaviš pitanje, izvinite, jeste za uvođenje generalno sankcija Rusi, koje bi imale reperkusiju i sankcije na vas, ja mislim da bi se taj procenat spustio na 30, koliko je on pričao da je tvrdih rusofila u Srbiji. A da ne govorim o rusofilima i toj, ja mogu da razumem da neko voli ruski narod, da neko voli, a pretpostavljam da ne znaju baš ti mnogo veliki rusofili, ni ko je Čajkovski, niti ni Jesenjin, ni, mislim, znači, to je imaginarna vrsta ljubavi. Znači, ja sam nekoga zavolao. Pa ja se prvi put zaljubio u 5. ili 6. razredu osnovne škole u Oliviju Newton-John. To je isto tako kao da voli Putina. Pa da. Ali šta treba uraditi i koliko treba vremena da se promeni? Ne, zapravo, ili ja ću da dopunim. Da li uopšte treba menjati taj stav ili treba postaviti... Ne pričam menjati. Ne, ili treba postaviti, ili je neko pogrešio što nije postavio pitanje. Ako se uvedu sankcije, da li ćete da popiznite i da lomite unaokolo? Ili ćete da budete mrzovani dva dana kod kuće i da zaboravite? Pitanje je da li će da budu dva dana mrzovani. Znači, uopšte... To je ključna reakcija tih ljudi koji su... Ono što je Đorđe pričao, mislim da je to sad nemoguće medijski promeniti. Evo, ja se iskreno nadam da ćemo imati do formiranja vlade prilike da vidimo kako će se ovde upravo kreirati javno mnjenje. Jer javno mnjenje se kreira. Postoje neki osnovni postulati u toj komunikaciji. Postoji jedan model koji se zove AIDA model. To je ono attention, interest, desire, action. Znači, ti prvo treba da skreneš pažnju na neki problem, da probudiš interesovanje, da probudiš želju i na kraju da dođe do akcije. Akcije je da mi progutamo kakvu god hoćemo pilulu, da li je gorka ili je slatka. Ili žaba. Na kraju treba da nam bude onako da nije baš mnogo gorka, da se ne osjećamo totalno prevarenim. Međutim, šta je problem što... Evo, ja sam se vratio sad s pecanja, bio sam prošle nedelje. Ti kad hoćeš da bilo što upecaš, jednostavno ponašaš se kao političar. A političari su ti, evo, pitali ste me da li hoću vodu, neću vodu iz ovog razloga. Evo, ovo je jedna mala varalica. To su političari. Oni su ljudi koji su varalice. Jednostavno nam plasiraju podatke koje mi želimo da progutamo i da ih progutamo u tom trenutku. Nije bitno da li ćemo mi biti spremni da progutamo to isto za godinu dana. Svi se sećamo, ja sam radio i pomagao svojevremeno mom bivšem drugu iz benda iz srednje škole, Mlađanu Dinkiću. Gde sam ja rekao, nikad u životu nemoj da lažeš ljude. On je izašao s pričom oko 1000 evra, posle je bio ugašen. Znači, ta vrsta laži koja je konkretna i gde su se ljudi osjećali direktno prevarenim, oduvaće ga. A kako Vučića nije oduvalo to što je rekao? Vrlo jednostavno. Neće se smanjivati penzije penzionerima? Vrlo jednostavno. Kao i što će da pomru, svi bit će mala Orlovača i sva grob. Kako njemu prolaze laži? Vrlo jednostavno. Postojali su alternativni načini informisanja. Znači, ti si mogao da vidiš jedno, drugo i treće. Sad to ne postoji.
Znači, sve ono što ljudi dobijaju svoje sobe, ono što je i Đorđe Vukadinović rekao, ja sam to video na televiziji, ja sam to iskusio lično, gde je mene zvala moja tetka povodom nečega što je bilo na televiziji, da na jednoj televiziji, nije televizija, znači opet taj medij, i oni kaže, sine, jesi ti uhapšen? Reku, jok, sedim, vezujem pertle kod kuće. Ja sam sad videla to na televiziji. Znači, ljudi veruju onome što vide na televiziji. Ne traže, mi smo generalno, to ja sam ubeđen ono, da je to državni projekat zaluđivanja i zaglupljivanja naroda. Znači, jer ti ćeš ovcama moći mnogo lakše da manipulišeš. S jedne strane ovce, s druge strane kokoške ili zlatne ribice. Zaboraviš istog sekunda. Znači, oni ti nešto serviraju danas, onda te nafiluju sa 100 miliona informacija koje uopšte ne moraju da budu niti toliko relevantne, niti toliko bitne. Jednostavno, ljudi imaju prepune. I posle određenog nivoa, jednostavno, čovjek ne može, naročito ti ljudi koji nisu dovoljno obrazovani i koji ne samo što nisu pismeni, nego medijski nisu pismeni, da mogu da prepoznaju šta je istina, šta je laž. Igore, ajde da vidimo šta nas čeka u budućnosti. Znači, sad se nalazimo na kraju jednog specifičnog perioda, apsolutnog jedoumlja, političkog, medijskog i svakog drugog. Taj period se završava formiranje Skupštine, u kojoj će posle više godina da ponovo uđe opozicija. A ovo ti sada... Ti si optimista, dobro. Pa ne, taj period, dakle... Sve se slažem, osim da je period jednoumlja prošao. Ne, ne. Mi ne znamo kako će da se ponaša opozicija. Pa je to pitanje glavno. Znači, vidimo kako se vlast ponaša. Mi ne znamo kako će da se vidimo ponaša kako opozicija. Vidimo jedan način na koji se ponaša opozicija, a to je sastanak između jednog od lidera opozicije, Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića. Koliko god taj sastanak bio, kako se kaže, pod... američkim patronatom, bio on ili ne, mi vidimo rezultat tog sastanka. To je smirenje političkih... Ne, uopšte nema napada na opoziciju više. Nema napada na opoziciju. Što je bio na Pinku... Znaš šta... Izvini, molim te, ja Đilas bio na prvoj. Ja bih sad se, za vikend. Ja bih se složio prvi da nema napada na opoziciju. Ali ja pravo da ti kažem, ne vidim ni opoziciju. Znači, oni se ne ponašaju u skladu sa onim kako bi trebalo da se ponašaju. Ali evo da pogledamo medije. Znači, mani opoziciju. Imamo medije, imamo od svih novina, imamo... ne mogu politiku, Novosti i Blic sam zaboravio čak, ali sam prelistavao tabloide. Dakle, kao udarnu pesnicu ove vlasti. Imamo ove novine Danas i Novu koje se ne menjaju. To nisu opozicione novine, to su objektivne novine. To su novine u kojima i dalje ima vrlo oštrih kritika, ne i dalje, nego sve vreme ima oštrih kritika vlasti. I imamo s druge strane čitav jedan uspavani čopor hijena koji trenutno ne napada kritičare vlasti. Ne samo opoziciju, nego i kritičare vlasti. Oni su napadali jebote nekoga zbog pola rečenice što je rekao, što je doveo u sumnju da li Bjelogrlića, da li Bodirogu. Da. Jebote kako neko kaže nešto, bilo šta, oni ga saseku dva, naravno, tri dana kampanje. Sad nema nikakve kampanje ni protiv koga. Pa naravno, to je opet ono, sve je kontrolisano iz jednog centra. Da. U ovom trenutku je najbolje da ova apatija, razočaranost na svim stranama kod biračkog tela se što duže zadrži kao mirna voda. Mene stvarno ne bi čudilo, na primjer, ako u julu oni sve formiraju vladu, Skupština bude pre toga formirana, da se te neke ključne stvari provuku u onom vremenskom periodu kad je to najmanje medijski neprihvatljivo. Čuveni avgust. Čuveni avgust. Pazi sad ovu situaciju. Ako Vučić i vlada budu varijanti kao što je bilo pre izbora, Ana Brnović, Sadačiće vlada, ne uvodimo sankcije Rusiji, borimo se koliko možemo, da li očekuješ da će takav izgled izvršne vlasti uticati da se vrati ono što je bilo pre izbora?
Da se napad, nastave ti napadi na... Znači, ja mislim da je apsolutno nebitno ko je izvršna vlast. Jer zna se ko izvršnoj vlasti sve diktira. Ko je eksponent? Nego, znaš, neće biti isto ako toj vlasti ne bude SPS. Nego ona napravi samo vladu sa manjinama i traži onda prećutnu podršku za manjinsku vladu. Mislim, on, nemaju oni potrebu za manjinsku vladu. Ne, on ima većinsku vladu samo ovim manjinama. Ja mislim da taj segment SPS-a, ako je to onaj jezičak na vagi koji treba kontrolisati, to će oni iskontrolisati i bez novca i bez uticaja i bez ičega. Sada je da vadimo neke papire i sve će biti... I da neki film dobije ton. Naravno. Da. Znači... Ne, ali ajde da preformulišem pitanje. Naprimjer, da li očekuješ da će ovako stanje da potraje i dalje ovo bez napada tabloida na sve i svakog? Ne očekuješ? Ne očekujem. Ja mislim da je... Da je pitanje dana kad će da krenu opet. Pa nije pitanje dana, pitanje je njihove procene i... Kad će njima to da odgovara. Tako je. Znači, ovo će sada bude neko vreme zatišje. Kad krene, i ako krene, neka borba u parlamentu koja nije fingirana. Mi smo videli da se ova opozicija za pobedu u Srbiji, ili kako su je zvali, mislim, raspala u roku od 12 sekundi. Da su jedni dočekali da... odu kod Vučića, drugi da su rekli mi držimo reč. Jedan potez mi je bezvezan, znači Đilasov potez mi je bezvezan iz razloga što ja, kao neko ko se bavi medijima i prati medije, ja nisam bio svestan u kojoj on funkciji uopšte se pojavljuje tamo. Znači, kad se sve završilo, da li je on hteo medijski da se nametne kao neki vođa opozicije ili ne, to nije bilo jasno dok on nije rekao da on ide tamo da razgovara kao predsjednik svoje stranke. Gde Vuk Jeremić priča, mi držimo reč. To, mislim, ja sam na sve načine pokušavao da animiram ljude i nadam se da sam uspeo da se poveća izlaznost. Jer je to bila ključna stvar, pobediti strah. Znači, to je jedino što je ovim izborima zaista kod uspavanog dela biračkog tela i delimično prestrašenog, koje nije za ovaj režim, da su ljudi rekli dosta bre više. A nisu baš imali za koga da glasaju, ja moram priznati. S jedne strane, i zato što je vlast uradila sve da ova kampanja ne postoji. E to, kako ti... Kako je tebi objašnjenje da mi bukvalno nismo imali kampanju izuzev vladajuće stranke? Pa vladajuća stranka je... Čak nije ni vladajuća stranka uopšte imala kampanju. Ti kad dobro, bolje, nisu imali kampanju za Vučića. Znači, imao je kampanju Vučić. Vladajuća stranka je bila ono... Ne mogu kažem štaka, mali pomoćni štab koji čak negde nije ni bio pomoćni, nego odmoćni sa onim Jarkovima i raznoraznim glupostima koje su. Znači, oni kad su videli Vučić, kad je prvo što im je slogan bio pogrešan, mislim, ono... Pa su ga menjali u sred kampanje. Nisu ga menjali, vidiš, to je percepcija ljudi, oni su menjali. Oni su zadržali svoj slogan dela govore do kraja kampanje. Ali je Vučić koji je kasnije krenuo u kampanju. Krenuo sa mir, stabilnost, Vučić. Sad, to što su ljudi verovali u mir i stabilnost i u Vučića, znači koliko imamo mir i stabilnost, moglo je da piše tamo i nešto drugo i verovali bi isto i rezultat bi bio isti. Znači, sve to... predizborno planirana prevara. Mislim, tako se rade... Igore, ajde da uđemo sada malo u zonu sumraka. A to je da, mislim, ova zemlja i ovaj sistem dosta liče na to i ti sada kada pričaš, čoveku stvarno onako dođe da se ispovreća i onako krene mu anksioznost i ja se pitam da sam popio popodnevni bromazepam, onda se setim da ih pijem ipak samo ujutru i uveče. Ne, zezam se, pijem ih samo ujutru i uveče. Neko sam hteo da te pitam, brate, mi ovde imamo jednu... Znači, izbacili smo izjednačenje jednu vrlo jedan bitan faktor. To je strani faktor. Mi imamo to je najbitniji faktor. Imamo jednu anomaliju, dakle, političku, državnu, u sred Evrope, to je Srbija, jel? I anomaliju u anomaliji, a to je Aleksandar Vučić. Te anomalije
je stvorio Zapad, složit ćemo se, a ne Putin. I sve što se dešavalo, rekao bih, i što se dešava i što će se dešavati, dirigovat će Zapad, odnosno Zapad, kao što je i taj sastanak, ubeđen sam, Vučića i Đilasa, bio uz, ajde, najmanje rečeno, podršku Zapada, kao uvod u ovo što, u što ulazimo, to je jedna mirna, na izgled mirna voda, odnosno jedna letargija u kojoj ćemo da se nađemo, narednih godina možda čak. Dakle, šta ti misliš? Kako će i koliko će Zapad da igra sa Vučićem, jer smo videli i sami, još u decembru, kada su Amerikanci lupili sankcije Zvonku Veselinoviću, pa onda su i nastavili dalje. Dakle, vidimo da su oni vrlo oštri i vidimo da, ako ne od Evrope, a onda od Amerikanaca možemo očekivati neprekidno upravljanje onim što se dešava ovde na neki način. Pa naravno, sve si lepo rekao. U svom pitanju si dao kompletan odgovor. Ako ne od Evrope, onda od Amerikanaca. Amerikancima smo mi postali opet interesna sfera. Evropa, mislim da ima mnogo sopstvenih problema. Ne znam koliko ste primetili kad je počeo ovaj nesretni rat u Ukrajini. Prvo što su sve ove zemlje koje su oko Ukrajine, a koje su u NATO paktu kao dobrovoljno morale da poklone Ukrajincima, su bili avioni, migovi koji su ruske proizvodnje. Time Amerika, odnosno NATO pakt, dobija dve stvari. Prvo, održavanje tih aviona, sve ove zemlje više neće plaćati Rusima koji su ih održavali, nego će da prvo morati da nadomeste te avione nekim, da li će biti Fantomi ili Thunderbolti britanski ili Miraži francuski, i morat će njima da plaćaju. Znači, novac za održavanje toga više neće ići tamo. Ono što kažu Amerikanci, the name of the game, ime čitave te igre je novac. Ogromne količine novca. Znači, ja ne bih bio siguran, znači, s jedne strane sam apsolutno siguran u to što si ti rekao, da jednostavno oni hoće ovde svoj uticaj da povećaju, da će to dramatično da se vidi. Ali da li njima odgovara ovde da bude sve mirno? Nisam siguran. Ja mislim da oni uvek vole da negde imaju malo trusno područje. Mi kad popijemo... Bolje Bosna nego Srbija, jebote. Nisam siguran. Srbija i Hrvatska, kako nam lepo ide. Znaš šta, ja sam s druge strane siguran da postoje telefoni za direktnu komunikaciju između Srbije i između Hrvatske, gde kažu, slušaj, imam ovakav i ovakav problem, daj diži malo tamo ove tenzije, to na dnevnoj bazi je komunikacija. Znači, uopšte nemam problem i sa, da je u Bosni isto tako, da je i u Crnoj Gori. Znači, ono što je zanimljivo, što si ti jedan, ako ne jedini gost koga smo mi najavili na Twitteru, a da su bila pitanja na Twitteru više nego zanimljiva, pa pre nego što ti postavimo pitanje... postavimo pitanje sa Twittera, hoću da iskoristim ideju jednog Twitteraša, a to je, a apropo ovih 20-30 hiljada na mesečnom nivou, šta treba da uradi opozicija marketinški, da bi u narednih godinu dana mogla da postane neki obećavajući i bitniji faktor nego što stvarno jeste. Ne, da pobedi na izborima u Beogradu, na primjer. Na primjer, eto. Ajde, eto za Beograd, na primjer. Samo to, ništa drugo. Pritom, samo moraš jednu stvar da imaš, da u vidu da definitivno od jedinstvenog izlaska na te izbore neće biti ništa. To kaže? Sam apsolutno siguran. To je rekao Đilas ovde u emisiji. Znači, rekao je ovde kod nas u emisiji, da se ne zavaravamo, od toga nema ništa. Znači, ja mislim da je to realno prvo, što je opozicija su rogovi u vreći, to su toliko velike i jake sujete. Ja većinu njih lično poznajem, tih lidera. Znači, nažalost. Znači, prvo, ova opozicija je bezidejna. Znači, ne to možeš... To meni iznenadilo. Pazi, ti imaš u toj opoziciji ljude koji se razumiju... Ima čitavo krilo opozicije koje ima ideju ekološkog ustanka.
Ma dobro, to ne priča, to se slažem. Ali vidiš koliko je to bilo bitno na ovim izborima. Pa dobro, zbog rata nije bilo bitno, ali... Zbog rata, znači to je opet jako dobro marketinški odrađeno od strane Vučića, ne vladajuće stranke. Znači, relativizuj sve ostalo, idemo na rat. Na pojavljivanje pirinča, konzervi, izlaženje... Dobro, to je sve Vučić, šta opozicija da radi? Ti si imao dobru ideju pred izbore. Ma da se vrati, brate, na jebote, na ekologiju, ne valja, će rat se završi. Znači... On je imao dobru ideju. On je rekao da treba da se napravi neki centralni sajt informacioni. Naravno. Štab neki gde bi se sve moguće nepravilnosti prikupljali i dokumentovali. Ali gledaj, to je bila ideja od pre dve godine. I to je ideja moja bila da se napravi aplikacija u saradnji sa Holanđanima i sa Britancima. Znači, ako bi oni participirali u tome finansijski, jako bi bili zainteresovani za rezultat svega toga. Ukoliko bi se to radilo od strane opozicije, tu, znaš šta, svi imaju svoje sumnje da li bi to baš bilo tako. Tako, da. Znači, ako imaš nekog... Morali bi da imamo nezavisni neki. Tako je, ako imaš nekog, znači, opet priča o kredibilitetu. Nije samo ko filuje tu, jer ti kad snimiš neku nepravilnost, ja mogu da angažujem statiste i kažem, slušaj, sad treba da uradimo ovo i ovo, ajde se vi folirajte tu, odradite tako. Znači, medijima danas ne može čovjek da veruje ništa. Jer to je priča kako smo nešto kreirali i kako je nešto prikazano. Kontent, znači sadržaj nečega, mora da bude pod nečijim patronatom koji je nezavisan. Znači, da postoji kredibilnost toga. E onda, kad postoji kredibilnost, ja sam siguran da ne bi ni sudovi, ni Republička izborna komisija smela da se ponaša na taj način kad bi postojala tu participacija nekih... Imam ja ideju. Facebook stranica Dobar, loš, zao. Ti i ja smo kredibilni. Da se tu prikupili. Ako nismo. Pa ko? Dene, šta? Kredibilni smo. Mi? Pa nije li ima neko kredibilni od nas? Ne. Ali opozicija nema tih 20-30 hiljada evra mesečno da plati stručnjake da to mogu... Pa brate, vidiš da je sve bre namešteno bilo pre izbora. Da, opozicija, znači na prvom mestu opozicija, ja mislim da nema ideju. Šta hoće da uradi? Ako ne znaš gde ti je cilj, onda se ponašaš kao Milošević 90. godina s Kosovom. Pokušavaš nešto, ne znaš. Albanci su imali zacrtan cilj. Do cilja... Igore, oni nemaju prvo ni herca da se suprotstave većinskom biračkom telu, koje je vrlo dobro izbaždareno da bude u službi isključivo Vučića. To je moje mišljenje kad je reč o toj opoziciji. Znači, ja se čak ne slažem da je izbaždareno biračko telo na Vučića. Ja mislim da je organizacija Vučićeve stranke 10 puta bolja nego organizacija bilo koje opozicione stranke. Da su oni našli 1001 model i metod i da ucenjuju svoje pripadnike stranke i na koji način treba da se dolazi do glasova legitimno, nelegitimno, legalno i nelegalno. Znači, od kupovine glasova, od onih čuvenih bugarskih vozova, sve. Znači, sve što je moglo da se primeni, čak je bilo i nekih stvari koje su za mene bili noviteti. Pošto pre... Ja sam u tri vlade radio. Znači, niko se nije usuđivao da radi te stvari koje su radili ovi sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, jer ti bez njih nisi mogao da se prijaviš na nekoj adresi. Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova, neko, ne kažem konkretna osoba, ali neko, NN lice je nekome omogućilo da se bez potrebne dokumentacije upiše na određenoj adresi. Jasno. Gomile ljudi koji su dolazili... Gomile ljudi koji su... Hvala ti. Koje su dolazili iz Bosne. Ja protiv tih ljudi zaista nemam ništa. Ali ako oni dolaze da odlučuju o mojoj sudbini i o sudbini mog deteta... Izvini, žao mi je imam. Ali, Mare, ti si rekao da fjuknemo oko 8 minute. Koja je sad minuta? Sad sam tek fjuknuo, sad sam ukapirao možda na... U vezi sa ovom našom pričom... sa Igorom i o marketingu svega. Sad i deset. Možda je Vučić tražio da bude ugovor na 3 godine sa gasom. Jer za 3 godine idu novi izbori. Pa da onda to bude ili
Ili je možda tačno ono što pišu švedski mediji, da Putinu je ostalo maksimalno još 3 godine. A me to je... Da li misliš ti da je... Doživotni ugovor. Da li ti Vučić liči na lika koji ima takav autoritet da kaže... E, maturi, ali na 3 godine. Je to mi izbori. Izvini, nisam te prepoznao. Ajmo na to pitanje sa Twittera. Ajmo pitanje sa Twittera. Jovana, daj pitanje, Jovana. Evo, vidimo šta je Twitter. Slobodni sufler te pitao kako delovati na one zaista uplašene zaposlene u javnim preduzećima i u državnoj upravi da prestanu da budu kapilarni glasovi. Koji će Amerikanci? Koja je poruka prava? Ne mislim na pravo, ne nauke, nego koja bi to prava poruka bila njima? Pa osim, kako se suprotstaviti tome? Ja mislim teško. Pa ja ne mislim da je toliko teško. Znači, nije nemoguće. Jer to je oslobađanje od straha. Ono, kad sam ja bio klinac, kad ti neko kaže VD, znalo se na koga mislimo. Na Ivicu Vdovića. Danas kad kažeš VD, ima ih mali milion. Svi su VD, VD-ovi. Svi su postavljeni na neko privremeno vreme. Ljudi iako to nije po zakonu. Ma naravno. 6 meseci pa, maksimum. Naravno, pa, ali suština je upravo u tome stavljati sve te ljude u podređeni položaj. Sad, jedna od ideja koja bi mogla da bude je upravo da se kaže, izvinite majstori, kad ja dođem na vlast, svi koji ste u VD statusu ćete biti zaposleni. Nećemo imati onu osvetu i ne znam nija šta, nego ćemo uraditi neko testiranje da vidimo ko zaista zna da radi taj posao, ko ne zna da radi posao. Znači da postoji naša administracija katastrofalna. Ali to spada u neku normalizaciju društva koja opet mora da bude dirigovana spolja. Da se razumemo. Pa, znači, neće znači, on sam od sebe da kaže ajde sad ja da sredim ove sve. Najveći ima neke normalnosti u Srbiji. Opozicija mora nešto... Znači, ja sam najveći ima neke stranog uticaja u Srbiji. Šta ja mislim da je ključan moment kad su stranci u pitanju? Šta? Oslobađanje medija. Znači, makar RTS. Znači, ja poslednjih 10 godina nisam uopšte pretplatnik svih televizija, znači uopšte ne gledam to. Sve ono što me zanima ili pogledam naknadno na YouTube-u ili ne znam, ono, ne informišem se uopšte, jer me ne zanima na dnevnoj bazi da čitam stvari koje su ili potpuna izmišljotina ili lepo upakovana laž da bi najčešće zadovoljila dnevne potrebe. Znači, oslobađanje medija, oslobađanje od straha, pa ma ga reći kutak. Tako je. Poštovani gledalci, 212. izdanje. Dobar loš zao, ma ga reći kutak, sa nama Igor. Igor Adler! Evo više on se smeje. Slušali smo mi, bilo je stvarno nekada mnogo Vučića u ovim emisijama. Ajde sad malo da se okrenimo u pravim stvarima. Evo, postali bismo dosadni, bre. Dosadni, neće više juče. Ne, ali reci. Reci, ali nije tako. Vidiš kakva je klima. Ali znaš šta, jeste klima, ali on se jednostavno nameće. Ali on je jedina, bre, funkcija u zemlji. Ne, jeste. Nema nikog drugog što bi ti rekao. Ali zato stižemo... Dimitira Vidojkovića malo. Ali stižemo zato dotle da nam je Vitali... Da nam je... Kličko. Kličko. Gost u Magareće kutku. Kličko nam je prvi u Magareće kutku. Eto kako smo propali. Da Kličko bilo šta znao o istoriji, znao bi da je Kosovo i Metohija deo Srbije i da nije moguće okupirati sopstvenu zemlju. Onaj ko poredi Donbas i Kosovo i Metohiju mora biti spreman da u poređenju ide do kraja. Ako Kličko tvrdi da su Šiptari bili okupirani i da su se oružanom pobunom oslobodili Srbije i srpskog okupatora, onda su i Rusi u Donbasu takođe okupirani i imaju pravo da se oslobode ukrajinskog okupatora. Ono što Kličko priznaje Šiptarima u Srbiji, moraće da prizna i Rusima u Ukrajini. Prijatelji, neki strani internet mediji, uključujući i ruske, počeli su da kopiraju navodno moj citat o Srbiji i Albaniji. Nisam to komentarisao. Pre nego što ponovo odštampaju ovakve informacije i citiraju bilo šta, novinari bi trebali da potraže audio i video dokaze. Evo, majmun se upeco, brate, na bananu. I proguto lažnu vest, jedva potrčao da 60 puta izgovori Šiptar. To je njemu slasno. Jeste. Znači, ti si stručnjak za medije. Znači, za Vulin. Vulin ne bi smeo da kaže ništa da pre toga nije konsultovao opet onaj centar
tamo, naravno. On služi kao jednostavno probni balon. Oni su sigurno izmerili kakav je efekat, bez obzira da li Kličko tu tačno rekao, nije rekao, da se meri raspoloženje. Prvi deo izjave koje je rekao ne možemo okupirati sopstvenu zemlju, nije tačno. Znači, oni su okupirali sopstvenu zemlju. Ja se u ovoj zemlji osjećam kao da je zemlja okupirana od strane nekoga koji joj ne želi dobro. Drugi deo izjave je potpuno tačan. Ali kad bi on malo razmislio o čemu se radi, znači on je bukvalno preslikavanjem da Ukrajina treba da prihvati to što su ih Rusi okupirali, prihvatio da Srbija treba da prihvati to što je Kosovo. To je Vulin. To je tačno. Ali ja ne mogu da odolim, a da te ne upitam moje omiljeno pitanje. Da li ti misliš da je ovaj naš predsjednik toliko lud da bi možda mogao da stavi Vulina za premijera? Znaš šta, postoje tu... Jer nema gde dalje Vulin. Pa ja bih se zadržao na tome. Vulin nema gde dalje. Znači, ja ne verujem da će Vulin bilo u kakvoj kombinaciji biti u izvršnoj vlasti u narednom periodu. Čisto sumnjam. Zanimljivo. A druga stvar, isto vezano za ovo Klička, samo kratko. Imali smo gomilu prijava o bombama. Dakle, kakav je to specijalni rat? Šta misliš, naravno policija ćuti, a mogla je da izvali to. Šta misliš, ko stoji iza toga? Rusi ili ovi što su, ja sad ne znam, ili da li sad ih nazovemo Ukrajinci? Proukrajinci. Ili deca, brate. Ili Srbi, brate. Srbi, brate. Srbi, brate. ja ne mislim. Prvo, onaj spisak koji je izašao, 14 dojava iz Mauritanije, dve iz Slovenije. Pa ja sam na Twitteru objavio gde, znači, ja sedim kod kuće za računarom, menjam preko VPN-a IP adresu, sad koliko ljudi znaju šta je to. Pa znaju, bre, naši gledalci pametni, bre, sve znaju. Znači, jedno... Važi. To ti neka vrsta putovanja, odeš u Tanzaniju. Tako je, priključiš se na VPN, odeš u Škotsku. Možeš da pošalješ u roku 30 sekundi. Da li oni mogu da nađu prema e-mail broju da si ti konektovan, znači to je onaj jedinstveni broj na našim telefonima ili prema onoj MAC adresi, naravno da mogu da nađu. Postoje naravno varijante... Ko se malo, ja kad sam pisao svoju knjigu, politički triler, ono, teorija zavere, ja sam sve to čitao. Ja bi mogao da izvedem tako nešto. I da ne mogu da me uhvate. Ali to, ja ne verujem da su oni se bavili time na taj način. I nešto je dokaz, jedan od dokaza, izvini, da su to Srbi radili, je to što, na primjer, niko od tih vodećih naprednjačkih institucija, Pink, Informer, nisu dobili ovaj... Ma, preduzeća je ta njihova... A mogu da te pitam? Ajde, konektuj se na internet i pronađi sve e-mail adrese svih škola koje su dobile. Znači, to ne postoji. To su neke Gmail adrese koje, pretpostavljam, postoje u ministarstvu. Da, neko ih ima. Znači, oni, pola tih škola nema svoje web sajtove. Znači, a kako ću ja da znam, baš sad ono razmišljam, Pera Petrović. Još si Rus. Još si Rus. Ili Ukrajinac. Ma nema veze. Ili si znači, nema veze s realnošću. Ali ova zemlja je imala ogromnu kampanju za situaciju. I Jovana, molim te da napustiš pokrivalicu. Za situaciju da smo konačno dobili brzi voz. Koji ide na relaciji... A ova pokrivalica stoji zato što je voz stao. Stoji, evo, stoji. E, to je Soko. I ljudi stoje Soko u njemu. Da vide ljudi kako izgleda Soko. A može biti i Coko. Coko, da. A inače, ovo slika ovih, to su ljudi koji su izvisili za vožnju brzim vozom, pa su ih prebacili... A šta je bilo? Pokvario se voz? Pokvario se voz. Pokvario se voz. To je novi voz. Kako novi voz posle dva meseca upotrebe se kako tako... Kako komentarišeš? Tako... Pa, da, i ovo vidi Srbija voz na brzom vozu Soko, nije bilo počela, već manji tehničkih problema, to je bilo saopštenje Srpske železnice. Pa znaš šta, ja sam mislio da su ljudi u Srbiji najkvarljivija roba, očigledno je da se sokoli brže kvare sokoli, od političara. Brate, dobro je. I
Ja ne znam da li ste vi fanatici poput mene, pa da pratite sve te gluposti na internetu koje se rade, ali evo, pitaću i vas dvojicu. Da li ste se zapitali od 3. aprila gde je Vojislav Šešelj? Pa ja sam ga čuo... Nigde ga čuo, ni vidio nisam. Ja sam ga čuo bio pre neki dan kada je stigao poziv za radikale. Dobro to, ali čuo ovako... Čuo sam ga na Slobodnoj Evropi, pričao je prilično normalno. Normalno, nemoj da pričaš. Da. Jesi ga ti čuo video skoro? Ja sam čuo nešto što je pričao neposredno posle izbora, ali Vojislav Šešelj je desna varijanta Čede Jovanovića. Znači, dobro. To su džuboks ljudi. Ali hoću ti kažem, zaista je normalno zvučao. Ali, nemojte da brinete, dostojni naslednici Šešelja su tu. Vojislava. Vojislava. Da, da. Ja nemam pare za kartu. Nekad sam dolazio prošli put u vaš studio, imao sam ovaj, kako se zove, 150 dinara. Evo sad imam 6.500 rubelja. Ne znam da li može kupi karta za to. Ne, za rublje se sad može sve. A može? Sve, rublja je skočila. Rublja je skočila. Evo, vidim, ti nosiš ovo Z, armija Rusije. To nosim, hoću da postanem državljanin Rusije, samo iz jedne stvari. Da ne bih kršio Ustav Srbije. Znam da ne mogu da budem vojnik, da nisam spreman da budem vojnik, ali samo da ne bih kršio Ustav Srbije, hoću da budem državljanin Rusije. Evo, zvanično tražim državljanstvo Rusije. Jer ako ostanem slučajno ja u Srbiji, prvo, javno isto da kažem i Seržu Bramercu, ja mu uvodim sankcije ovde, neće ga niko sačuvati ovde. Ima ovde još Zvezdana i još snajpera. Ovako, nemoj da pretiš preko televizora. Ne pretim. Samo mu kažem, neće. Moraju Srbi da budu evropski Srbi, nemoj tako. Neka. Samo neko on dođe ako sme. Ja tamo idem sam, a on neko dođe sa svim što ima. Pa će ga neko skinuti. Dobar je čovječe, treba... Najstariji sin moj, Nikola Šešelj. Dobar je, znači zvuči kao Šešelj, treba da promeni R i brate, stvarno će zvučati isto kao Šešelj. I priča isto ko Šešelj. Ja imam problem samo jedan sa ovim magarcem koji vam stoji ovde desno. Oni ljudi koji slušaju ovakve stvari su magarci, a ne oni koji pričaju. Znači, postoji daljinski upravljač. Ljudi, okrećite, nemojte da se trujete negativnom energijom. Kad se Marić javlja kao čovek koji će kaže, pa slušaj, sad treba Srbi da budu evropski. Do prekjuče je pričao... A dobro, znaš, ipak je upućena pretnja, direktna pretnja ubistvom pa gde javno tužilaštvo? Predsjedniku Haškog tribunala u programu televizije Sačka frekvencija. Znači, ako postoji neko javno tužilaštvo, je li to krivično delo? Znači, čoveče, pa Šapić je pretio meni i njemu čupanjem organa. Samo, pa mi podigli krivične prijave, i... oni nas sam smijali na se tamo tužiteljka. Ovako upirala tužiteljka u nas. Mi ušli ona, i zapisničarka i još neke dve ribe. Eto, tako je bilo. To je najveći problem Srbije. Što ne postoje institucije, ne postoje obrazovani ljudi više i samim tim ne postoje misleći ljudi. Znači, mi gutamo sve što na mediji serviraju. Mediji. Znači, onakvi happy mediji. Happy. Tako je. Smejanje, veselo, i radost. U sklopu ove priče mi dolazimo u stvari do onoga što je glavno i što je svakodnevno na televiziji, a to je ovo. Hoćeš da se svađam kod cigani, jel? Nemoj da me... Nemoj da me čipaš. Nemoj da me vređaš. Jeli, pičko. Ja sam samo rekao, nemoj to da radiš. Hoćeš ti da se svađam kod cigan, kurvo? Jeli, kurvo? Prsu pičku maternu! Samo odjebeš od mene! Jebim li ti materu? Majmunčino jedna. Kurvo jedna. Majmunčino jedna. Ja ti kažem, meni ciganske scene, kurvo, ne spraviti više. Više. Mamu, ti jebem u špičku. Jesi čula, kurvetino jedna. Meni ciganske scene, više ne spraviti. Odjebi od mene, kurvo jedna. Šta ovo jebote, Nenad? Ovo je zadruga. Kurvo jedna, Nenad. Ovo je zadruga. Ono me zarazio jebote. Ovo je zadruga. I ovo nije problem. Ovo nije problem. Problem je psovka na nekom podcastu. Znači, meni je ovde je kamen u želucu kad gledam ovakve stvari. Meni je kamen u želucu ne samo zbog toga, nego kad se setim da je prošle nedelje
su bila dva ubistva. Ne, dva, četiri, koliko smo izbrojali? Ne, dobro, bilo je raznih ubistava. Da. Pa kako ali da ne ubije kada direktno, on gleda ovo? Ubistava partnerki, bivših partnerki, da, supruga, znači, brate, zaraza, ali znači, to u stvari odatle pa, dolazi. To je ja sad prvi put sam ovo vidio. To je ono što se mi vraćamo. Znači, ja sam to vidio na televiziji. Oni šire pattern ponašanja. Znači, ovo treba ovako, multiplicirajte. I ne samo to, nego što oni u sredu ovoga preseku džinglom vesti minut dva. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, danas je položio zakletvu i tako dalje. Kako se protiv ovoga boriti kada... Ukinuti, bro. Možda će Amerikanac da kaže... Ukini zadrugu, jel? Da, taj Amerikanac ne zna šta će preda krene pa da radi pa, ovdje. Nemoj misliti, pa viš koliko ih ima. Da. Samo dolaze, Igore, samo hvala pišu. Hvala ti puno što si bio. Ajde, jednom hvala jadu, vama. Samo je bilo zadovoljstvo. Mogli smo do sutra da pričamo. Da! Poslije malo popričamo to kako DLZ da postane bolji brend, ali dobro. I ovaj Šešeljev sin, on ima, pozadnje mu piše DL, a napred Z. Ja znam, znam te majice. Dragi gledalci, bilo je to 212. izdanje vašeg omiljenog podcasta Dobar, loš, zao. Nadam se da nismo dosadni, da se prilagođavamo situaciju u skladu sa vašim očekivanjima i osjećajima. Vidimo se sledeće srede u 8 sati samo na podcast, samo na portalu nova.rs. Nenade, ajde, laku noćiraj. Kao i uvek, ljudi, izvući ćemo se, ne brinite ništa, još 5 godina preživeći ćemo kad smo preživeli sve, ovo nije strašno. Ali, obećali smo prošli put da ćemo pokušati da vam barem za laku noć pustimo nešto veselije, normalnije, lepše. I evo, počeo je Beograd ponovo da se vraća na neke svoje staze, utabane. Bio je Iron Maiden i uz mali delić atmosfere sa tog fenomenalnog koncerta nisam, a pričat ću ti posle. Ja sam bio 7 puta, vrate, brzelo me, zaista i, stvarno. Uz Iron Maiden želimo vam laku noć i za 7 dana zakazujemo ovo zabavljanje. Jer tu je ekipa, oči se pokazuju ko je veći dio.